Crnogorske pravoslavne crkve, koja je u ruskim izvorima potpuno samostalna još od 1766. I pokojnom vladici Antoniju Abramoviću, koji je u Drugom svetskom ratu sa dvojicom monaha sačuvao visoke dečanje od razaranja. Kad sam bio u Americi, imao sam priliku da vidim da postoje hrišćanske crkve čiji su svi članovi homoseksualci. I oni su u Bibliji citirali tekstove kojima su dokazivali, jer u prvom delu Biblije, kako ga neki zovu Stari Zavet, nije to nikad Stari Zavet, Stari i Novi Zavet su termini koje je izmislio jedan antisemita Markijan koji je živeo u drugom veku. Znači, u prvom delu Biblije se spominje u zakonima koje je Bog dao preko Mojsija da je homoseksualnost nedopustiva. Međutim, postoje hrišćanske crkve u Americi gde su svi članovi homoseksualci i oni citiraju iz Biblije tekstove kojima potvrđuju, oni kažu da potvrđuju da je po Bibliji homoseksualnost dozvoljena. Na isti način, postoje ljudi koji kažu da postoji autokefalna crnogorska pravoslavna crkva i oni pronalaze neke svoje dokaze. To su izgovori. Znači, ko hoće, znaš kako kaže u Bibliji, lud veruje svašta, pametan pazi na korake svoje. Međutim, pošto mi živimo u vremenu pragmatizma, ne morala, nije bitno da li je nešto moralno, nego da li je korisno. Ti danas imaš armiju invalida na planeti Zemlji, nesposobnih ljudi, koji su završili ove goveđe škole, koji ništa ne znaju da rade. I sad ti njima ponudiš, prijatelju, dobit ćeš posao, dobit ćeš privilegije, dobit ćeš ovo, dobit ćeš ovo. Samo malo, vidiš, evo, malo ćemo da korigujemo veru, malo naciju, malo ćemo da promenimo, malo ovo, razumeš, evo dokaz za crnogorsku autokefalnu crkvu, razumeš? I ljudi vide, znači, to je zabluda u koju hoće da veruju oni koji žele da žive u grehu. Znači, koji se stide svog porekla. Zašto? Jer biti Srbin nije popularno u ovom svetu, biti Jevrin još manje popularno. Biću neka nova nacija, neka nova vera, da bi imao privilegije. I ko hoće u to da veruje, može da veruje. Znači, tako da, ali vrlo je bitno da se razume koji je redosled koraka. I sad kad pričamo o tim hrišćanskim crkvama u kojima su svi članovi homoseksualci, da ispričam samo istorijat toga, kako je to bilo. Zato što je to analogija sa onim što se danas dešava ne samo u Crnoj Gori, to se dešavalo i na drugim mestima gde žive Srbi. Kada su homoseksualci počeli da se pojavljuju u Americi, da kažemo na ozbiljniji način, prvi put je to bilo u San Francisco je velika luka, i onda su dolazili ljudi koji dugo nisu bili na obali i koji su bili izolovali na brodu mesecima i koji su upražnjavali na brodovima homoseksualne aktivnosti. I onda u San Francisco kad se prvi put pojavili homoseksualci u tom lučkom gradu, znači lučki gradovi su poznati kao gradovi velikog nemorala, onda su oni bili proganjani, šikanirani. I onda su oni tražili, nemojte samo da nas dirate, samo nas ostavite na miru. Pustite nas da mi živimo svoj život, a vi živite svoj život. Mi nećemo ništa loše da vam radimo. To je tako krenulo. I onda su ih ovi pustili da oni mogu da egzistiraju. Kad su oni se umnožili, kad su osilili, onda su oni tražili da budu ravnopravni sa ostalima. A u sledećem koraku, kad su oni preuzeli vlast, onda oni šikaniraju ove druge. Onda oni šikaniraju. I ti danas imaš veliki progon u San Francisco, često puta hrišćanske crkve koje nemaju pozitivan odnos prema homoseksualizmu, bivaju napadane, paljene i tako dalje i tako dalje. Znači ti imaš u jednom društvu, u jednoj državi, imaš sektu. I ti ako ne prepoznaš sektu i pustiš da se ona širi, ona će sutra ti dođe glave.
Mislim, nije popularno da se priča u 21. veku, a ovo što ja sad pričam, ali ti u Dušanom zakoniku, prve odredbe u Dušanom zakoniku su protiv latinske jeresi. Protiv latinske jeresi. U Dušanom zakonu, čitaj. Kako će proći ako se uhvati sveštenik latinske jeresi u Dušanom carstvu? Mnogo će loše da proći. Ili neko ko prihvati latinsku jeres, odnosno rimokatolicizam. Ima puno dobrih rimokatolika. Ali ti kad legalizuješ latinsku jeres, onda će ona da stvara Crnogorsku pravoslavnu crkvu, Makedonsku pravoslavnu crkvu, Bugarsku pravoslavnu crkvu, Makedonsku pravoslavnu, Rumunsku pravoslavnu, i sve one će da budu ujedinjene i lojalne protiv tebe. A mi ako krenemo istorijski da gledamo ko je živeo na svim ovim, ljudi ne znaju istoriju, ne zna kako mu se zvao prađed. A mi sad pričamo ko je živeo na teritoriji današnje Mađarske ili Rumunije i Bugarske i Makedonije. Znači, šta je, prvo bitno da mi postojimo, znači 1943. godine prvi put je formirana nacija Crnogorci, to su komunisti uveli, 43. Nacija Crnogorci, i niko se protiv toga nije bunio. Jer komunisti su zaveli strahovladu, ne smiješ da se buniš. A polako ide mic po mic, posle ide i Akademija nauka, ide, ne znam šta je s kojim redosledom išao, ali na kraju ide da ti on konfiskuje imovinu. Tako su Makedoniji uradili. U Makedoniji prvo su komunisti izmislili makedonsku naciju, poštovanje svim Makedoncima, dobri ljudi, znam ih puno, ja volim Makedonce, samo isto kao što volim i Hrvate. Ja ih doživljam kao braću koja baš ne znaju dobro istoriju, ali nećemo da pričamo o istoriji, ali ja sad pričam ovde za ljude koje to interesuje istorije, ne želim nikoga ovim da vređam. Ali znanje istorije iz svog porekla je vrlo bitno za neku ozbiljniju priču. I oni su prvo izmislili makedonsku naciju, komunisti, a kasnije su konfiskovali svu imovinu Srpske pravoslavne crkve u Makedoniji. I sad su sve crkve u Makedoniji i makedonski. A to su sve, možda su oni umeđu vremenu gradili neke nove. Ali tamo 60. godina su sve srpske crkve konfiskovali za vreme komunista. Kaj priče? Niko nije smeo da se buni. Ko sme da se buni? I šta sad? I sad ti imaš neko, ti sad kao u demokratiji se oni nešto bune. Samo se vi bunite. Oni će to da dođu, da uzmu. Mislite da će tako biti u Crnoj Gori? Pa nego šta će? Šta može, ko može to da spreči? Može da spreči Bog. Ko može da spreči? Znači, oni imaju za sebe NATO pakt, pa su oni proterali skoro sve Srbi iz Krajine. Zamisli da ti neko rekao da će Srbi iz Krajine da budu proterani. Ti bi rekao, ma daj, nemoj da pričaš gluposti. Brate, proteraju. Marš, sikter. Pa misli da će Srbi iz Crne Gore da proteraju? Pa gledaj, Srbi iz Crne Gore, ako se budu fizički bunili protiv oduzimanja crkava Srpske pravoslavne. Evo sad je bio... Pa bio je miting. Šta, on je bio miting, ovih puste da oni mitinguju i tekući razlaz. Sutra kad dođe crnogorska policija i zauzme Cetinsku blagosloviju, Ostrog, ovo, ono, šta će, ajde, reci mi scenariju. Šta će da bude? Šta će? Da se digne srpski narod na ustanak? Nek se digne, brat, ima dođe isti scenariju kao što je bio u Bosni, isti scenariju kao u Hrvatskoj. Neće da ratuje crnogorska policija protiv Srba. Ne može crnogorska policija da ratuje protiv Srba, jer će Srbi da ih oduvaju. Nego će da ratuje NATO pakt. Šta, NATO će da pošalje? Pa nego šta? Pa neće NATO da šalje vojsku, dođe sa avionima, izbombarduju iz roka, bam, bam. Dođu Srbi, se skupe tamo oko Ostroga ili oko vrate rakete, znaš ti kad ti prođe avion, onaj. Ja sam bio na ratištu, prijatelju. Mislim da je to moguće. Pa, prijatelju, pa to se desilo pre 20 godina. Pa šta se desilo od 95. godine? Jer Hrvatska vojska zauzela Krajinu, to što oni slave Oluju. Pa koja je Hrvatska vojska? Pa to je miševi, nema se zafrkavao, brate. NATO pakt je bombardovao srpske položaje. Ovi su samo ulazili u prazan prostor, tu nije bilo nikakvog ratovanja. S kim ti da ratuješ? Imaš taj Ante Gotovina koji je bio u Legiji stranaca koji nešto zna. Ovi oko njega. Tu nemaš ljude, sve sa stomacima, oni video snimci, to, razumiješ, skupili ljudi iz kafade, brate. Uličari koji idu da ubijaju babe po selima. Koji nisu mogli da pobegnu. Znači ide NATO i roka, bato avionima. Pa sećaš ti kad je bio rat u Libiji, kad su srušili Gadafija. Pojavili se neki pobunjenici tamo, ne znam gde na zapadu države. Pobunjenici. I krene, brate, libijska vojska i odvaljuje ih. Brate, ono napreduje svaki dan po 300 km. Po 1000 km dnevno napreduje. Razumeš, vojska. I dođu, brate, da ih satare u mišju rupu. Libijska vojska. Kakva armija, brate.
I NATO pak donese odluku da je to kršenje ljudskih prava. I krenu, brate, avionima da kidaju libijsku armiju. Znači, kidaju. Znaš kakva armija libijska, brate? I sve su ih potisnuli, brate, i zauzeli su. Ovi su teroristi, ti pobunjenici. Oni su samo ulazili u prazan prostor. Kaj je priča? Tako je ta Mickey Mouse Hrvatska Tuđmanova vozačka ulazila u prazan prostor. Tu nije bilo nikog ratovanja. S kim oni da ratuju? S kim oni da ratuju, brate? Pa evo sada se skupimo 2 autobusa nas odavde iz Leskovca. Da nema NATO pakta. Uđemo, brate, u koji god hoćeš celu Hrvatsku da zauzmemo. Bežali bi, drhtali bi pred nama. U Split. Nas 2 autobusa tvrdim da uđemo u Split. Da nema NATO pakta, nas 2 autobusa iz Leskovca sada krenemo, sutra zauzimamo za Split. Pa oni samo kad bi čuli da mi dolazimo, razbežali bi se ko miševi. To su miševi, oni nemaju zbog čega da ratuju. Oni nemaju motiv koji mi imamo. Mi imamo motiv, a to je da se branimo. To je naš motiv. Mi se branimo. A njihov motiv je da otimaju, kao što će da otmu u Crnoj Gori, kao što su otili u Makedoniji. Znači, ne može da ratuje crnogorska policija protiv srpskog naroda. Ne može, crnogorska policija nema šanse protiv srpskog naroda. Će da ih oduvaju ovako. Pa evo sad je tamo iz Hercegovine su rekli, sad misli, brate, da Hercegovci krenu. Da krene 5 autobusa Hercegovaca. Znaš, kakvi su to ljudi, brate, Hercegovci. Pa ne samo Hercegovci, po Crnoj Gori da krenu. Znači, nema tu šta crnogorska policija da traži. Ali tu je NATO pakt, bato. Kad te NATO pakt iz aviona, kad te oni ne mora oni čak ni avionima. Znaš ti kakve oni imaju dronove? Nisu to ovi dronovi što mi koristimo Mavic Air da snimamo Rikavačko jezero i ne znam, Uvac i ovo. Znaš ti kakvi su tu dronovi, brate? On pošalje bespilotnu letelicu na daljinski, gleda u ekranu i pokreće daljinski i rokate i ubijate. Znaš ti kad ti vidiš tu kako izgleda ta bespilotna letelica, da se smrzneš, brate. Da se smrzneš. Ovo što ti gledaš, ova čudovišta na video igricama što klinci igraju, to je Mickey Mouse. Znaš ti šta je bespilotna letelica? To je, brate, da se slediš, brate. To da ne veruješ da tako nešto postoji. Što kaže moj jedan prijatelj iz jednog sela kod Kruševca, kaže, a, Miroljube, šta sve ljudi izmisle, kaže. I sad, šta ti sad imaš, brate, razumeš, ljudi u Crnoj Gori odvojeni od Boga i sad ćemo mi da mitingujemo protiv NATO pakta. Boli u NATO paktu, mitingujte vi, brate, trošite energiju, vreme, ovo. I ovi sutra pošalju policiju, razumeš, zauzmu crkve. Aj, probaj da ih napadneš ako smeš. Oni jedva čekaju. Ti ih napadneš, NATO, bam, bam, bam. I kako kažu ove hrvatske ustaše, traktori jada, mrš za Srbiju, mrš. Samo probaj da napadneš. Mi branimo naše svetinje. Sad ćeš da vidiš, brate, tvoje svetinje. To su naše svetinje. Ali to ljudi ne razumiju demokratiji. Ljudi nemaju 3 čuke o ničemu životu. Pa mi plaćamo porez, brate, za sve. Znaš šta znači plaćanje poreza? Evo Njegoš, koga hoće da proglasi za sveca. Pa on je prvi uveo porez u Crnoj Gori. Znaš šta je porez? Kad ti plaćaš porez, to znači da imovina nije tvoja. Shvatiš? Znači ti imaš kuću. Ti na tu kuću plaćaš porez. Znaš šta znači porez? Porez znači da plaćaš kiriju državi. Na imovinu koju imaš. To nije tvoje, to je država. Ako ne platiš porez, država ti to oduzima. Zato su Srbi tokom istorije nisu hteli da plaćaju porez Turcima. Jer plaćanje poreza znači da je to turska zemlja. Čija bre turska zemlja, ovo je srpska zemlja, kraj priče, paljba. I oni su zbog... Ti imaš poznati događaj kad su Turci došli, da ne ispadne da ja falim Kuče, kad su došli u Kuče, ja mislim da je bilo u Kučima, možda je bilo neko drugo bratstvo, nebitno. U neko srpsko bratstvo su došli. Ali mislim da je ovo bilo u Kučima. I došli Turci i kaže, dobro bre, Kuči, nećete da platite, ili aj, nek bude, da ne bude da falim Kuče. Dobro bre, Srbi bre, nećete da plaćate porez. Evo, platite godišnje 1 cekin. To je neki ono ko petoparac. Evo, platite petoparac porez. I došao vojvoda tog plemena, bratstva srpskog, i tu pored njega sin 9 godina stoji. Iskupili se ovi svi brastojnici i naš došao turski izaslanik. I kaže, evo, platite 1 petoparac godišnje. Celo pleme. I završimo priču, da se ne koljemo. Kaže, ne plaćamo ni 1 cekin, ni 1 petoparac nećemo da platimo.
Kaže, ako ne platite jedan petoparac, sve ćemo da vas spalimo. Jedan petoparac, čoveče. Jer ti ako platiš jedan petoparac, znači da prihvataš da je sultan vlasnik tvoje zemlje. I ti njemu plaćaš porez. Sa jednim petoparcem ti si... I sad ovaj sin od Vojvode sluša razgovor. Kaže, i sad on kaže, tata, pa bolje da platimo petoparac, da platimo jedan cekin nego da svi izginemo. A njemu tata kaže, sine, ako svi izginemo, to će brzo da prođe. A ako platimo ovaj petoparac, ovaj jedan cekin, to neće nikada proći. Ta sramota. Ta sramota neće nikada proći. Živet ćemo ceo život sa saznanjem da smo mi robovi na svojoj zemlji. I nije hteo da plati petoparac. I ovi, brate, kreće kršenje, ovi se rokaju sa njima, beže u planine, izgine ne zna se koliko ljudi. Tako je nekad bilo. Srbi su ratovali, nisu hteli da plaćaju porez. Danas svi plaćaju porez. Porez je, znači da to nije tvoje. Znači, šta ti, bratu, imaš u Crnoj Gori? Ne samo u Crnoj Gori, nego na celom svetu. Nisu to tvoje crkve, bato. Ja sam gazda, kaže svetski gazda, to su moje crkve, ti nećeš da budeš lojalan, ja ti oduzimam crkve. Kraj priča, ćeš da ratuješ, aj kreni na policiju ako smeš. A ispada sad, u svakoj zemlji mogu da kažu to da uzmu. Pa to su oni uradili u svim zemljama. Nisu još u Rusiji i nisu u Izraelu. A u kojim zemljama nisu? Aj reci mi zemlje u kojima to nisu uradili. Pa znaš ti da je inkvizicija u zapadnoj Evropi, kad je bio taj Luter i ova ekipa, oni su ubili preko 150 miliona ljudi. To su bili, znaš kakvi ratovi protiv tih koji nisu bili lojalni papstvu. Preko 150 miliona su ubili. Pa znaš koliko ljudi ubijeno u Prvom i Drugom svetskom ratu? A ista sila je vodila oba rata. Ja ne pričam ovde protiv katolika. Oni su naša braća, ima puno dobrih katolika i puno katoličkih sveštenika. Ja ti pričam o jednoj instituciji koja ima za cilj vekovima da vlada, da svi vladari njoj budu lojalni. Pa kako možemo se odbraniti? Pa možeš da se odbraniš samo ako je jača sila na tvojoj strani. Koja ima jača sila od NATO pakta? Jel ima neka jača sila od NATO pakta? Znači samo Bog. Pa samo Bog. A ljudi neće Boga. Pa ja verujem u Boga, ja idem u crkvu, ja se pričešćujem, ja postim se postove, razumiješ? I to što sam ja rekao u ovom zadnjem predanju. Nas čeka ili Novi Jasenovac, ili jezero Ognjeno. Znači, ili ćemo svi da izginemo, junački, ili ćemo da pređemo na stranu Sotone i da nas Bog sprži u jezeru Ognjeno. Postoji treća opcija da se povežemo s Bogom. Pa isto to, ovo sad što se u Crnoj Gori radi, pa to se desilo u zadnjih 50 godina 2 puta. Najmanje 2 puta. Desilo se u Makedoniji, oduzeli su sve srpske crkve, desilo se u Hrvatskoj. Spalili, spržili, tamo se desilo još gore, ovde su oduzeli. Ti u Makedoniji nemaš praktično Srba. Koliko Srba živi u Makedoniji? Sve asimilovano. Svi ti Srbi su sada, on će kaže da su Makedonci. I da se uvrede kad ja kažem, ali ne budite vi Makedonci dobri ljudi, nema problema. Jel oduzeto Srbima sve što je moglo da se oduzme? Mislim, Srbi nemaju ništa u Makedoniji. Šta imaju Srbi u Makedoniji? Sve oduzeto. I ti u Makedoniji nemaš Srbe. Ista ta tendencija će bude, isto to imaš u Hrvatskoj, i u Hrvatskoj praktično nemaš Srbi, oni su, statistička greška, u BiH federaciji nemaš Srba, u Sarajevu nemaš Srba, imaš Srbi u Republici Srpskoj i imaš u Srbiji, na Kosovu su proterali, ima još malo Srba na Kosovu, u Crnoj Gori je sve manje Srba i to će da proteraju. Pa evo, ajde, ja ti pričam šta se desilo juče, zašto se to neće ponoviti danas? Oduzmu crkve, zauzme policija i šta će da se digne narod na ustanak? Ako se digne narod na ustanak, desit će se isto što je u Ukrajini. NATO, bam, bam, bam. Naša NATO članica je napadnuta od strane velikosrpskih agresora. Neće oni da kažu, crnogorska država otela Srbima crkve. Znači, kaže, Crna Gora je htela da pravno, da uvede pravo, da je vrati svoju imovinu koju su srboćetnici oduzeli. To će da kažu svetski mediji. Misliš da neće? Pa to su isto govorili, oni su hitlerizovali Slobodana Miloševića. Kraj priče. I šta će da se digne srpski? Mi ćemo svojim životima da branimo naše svetinje. Izvoli, bato, brani. Izvoli, brani, pa viš kako će pođeš. Odmah dolazi NATO. Iz avijana. Odmah stižu avioni, brate. Znaš koliko je Crna Gora mala, brate. 10 aviona, brate. Ma koji 10 aviona? 2-3 aviona, bam, bam, bam.
Te znaš ti šta je ono kad ti rokne raketu, brate? Ovi u Crnoj Gori znaju šta su, bombardovani su 99. u Crnoj Gori, Murino i tamo. Kraj priče. Pa mi živimo u 21. veku, to ne može se desi, nas je civilizacija. Koja bre civilizacija? Pa da se rade najstrašnije gadosti kakve se nisu u istoriji radili, brate. Mogu da te satanizuju kako hoćeš, da te ubiju kako hoćeš. Još uvek ne mogu u Srbiji, jer nisu slomili srpsku vlast u Srbiji. U Crnoj Gori Milo je samo pragmatičan čovjek. Ja ništa ne osuđujem Milo, čovjek pragmatičan. Hoće da ostane vlasti i mora da izvršava naređenja, šta mu se kaže. Boli njega uvo, vrate, za crkvu, pa on je svom sinu dao ime po svom djedu koji je bio četnički komandant. Bio do juče veliki Srbin. Ali, brate, promenila se geostrateške situacije, ovo, ono, hoćeš da ostaneš na vlasti, moraš da menjaš dres. Pa to na štetu svog naroda. Pa, brate, nema tu narod, moj narod, tvoj narod. Ja hoću da ostane na vlasti. Razumeš? Ja hoću da ostane na vlasti, kako? Tako i tako. Hoćeš, nećeš. Pali, brate, ima drugi, jednog ima Slavko Perović na Cetinju, njega ćemo da dovedemo. Znači, to su pravila igre u demokratiji, prijatelju. Hoćeš, nećeš. Znači, crno nam se piše. Ne piše nam se crno, piše nam se belo ako mi izaberemo dobru stvar. Znači ti, brate, pušiš cigare, družiš se sa dronfuljama, dobio si sifilis, dobio si rak pluća i đavo te truje od ozgo. Nema ti spaša, gotov si. Moraš na operaciju glave, da ti radimo transplantaciju glave, moraš da ideš u Los Angeles, da se skupi preko SMS-a $1.000.000. U Los Angelesu rade transplantaciju, da ti odsečemo glavu pa ćemo ti staviti. I sad ako ti veruješ u te gluposti, onda ti se crno piše. Ako ti kažeš, ok, radio sam loše stvari, dobio sam sifilis, dobio sam rak pluća, ali mogu da ozdravim, bato. Korigujem navike, zdravo živim, očistim organizam, molim se Bogu i ozdraviš. Kaj priča? Ali mi nećemo da se povežemo sa silom koja je jača od NATO pakta i onda imamo dve opcije. Znaš, ili da izginemo, ili da budemo kao oni. Mislim, ja sad ne bi tu da se ja pravim nešto pametan. Ono čime treba da se bave ljudi, ne samo Srbi, nego svi pametni ljudi. Ja ovde ne pričam, ja ovde ne srbujem. Ja delim ljude na one koji rade nešto korisno i one koji ne rade ništa korisno. Na ljude koji imaju pozitivnu tendenciju i ljudi koji imaju negativnu tendenciju. Bez obzira na veru i naciju ko je šta. Ne moramo mi da se složimo oko nekih istorijskih pitanja ili religijskih. Ali to ne treba da bude seme razdora. Kako je govorio muftija Zukorlić. On kaže, mi treba da se povezujemo oko stvari koji su nam zajednički. Oko toga mi treba da se povezujemo. Kada mi pričamo o Srbima, ne samo o Srbima, nego i o Hrvatima, i o Bošnjacima, i o Makedoncima, koga god da se neko izjašnja, Albanci, svi smo mi u istom sosu. Mi moramo da radimo na tome da stvaramo svoje škole. Mi moramo da se bavimo vaspitanjem dece. Vaspitanjem dece se niko ne bavi. Pogledaj šta se radi u ovim atističkim debilanama, kakav nemoral i destrukcija. Niko se time ne bavi. Roditelji ne brinu o svojoj deci. I posljedica toga je ovo što imamo. Da će da nam oduzimaju zemlju, da će da nam oduzimaju crkve, da će da oduzimaju ovo, da će da oduzimaju resurse, da će sve da oduzimaju, dok ti na kraju dušu ne uzmu. Znači, mi treba se bavimo da jačamo porodice. Najbolji primjer su nam Jevreji. Kako su Jevreji opstali tokom istorije? Jevrin kad dođe negde, prva stvar je da otvara jevrejsku školu. To je prva stvar, a ne da zida crkvu, da zida hram, sinagogu. On može se moli u kući. A ključ je jevrejska škola kod Jevrina. I zato su oni opstali tokom istorije. A naši Srbi kad odu u inostranstvo, oni se svi asimiluju. Koliki procent, jel se 1% sačuva? Ne sačuva se ni 1%. Oni se asimiluju, oni više nisu Srbi. Rode im se tamo deca, idu u američke škole, postanu Amerikanci. Kakve njega Srbija ne interesuje. Taj što je otišao u Ameriku ili u Nemačku ili u Francusku, on se možda malo nešto interesuje, dok njega ne ubaci u mašinu. A kod Jevrina nije tako. Jevrin, kad dođe negde, prva stvar je jevrejska škola. Bato. I to ono što je radio Sveti Sava. On išao i otvarao srpske škole. Srpske škole, to je radio, kakve veze mi imamo sa Svetim Savom? Pa Sveti Sava, ko da je neka druga vera, brate. Mi sa Svetim Savom nemamo ništa, mi se samo pozivamo na njega. A živimo ko najgori satanisti. Razumeš? I onda kukamo šta nam se dešava.
Daj da otvaramo srpske škole, jer će da oduzmu manastire. Oduzimajte, brate, evo, mi ćemo na livadi da se molimo, brate. Nemoj samo da nas ubijate. Na livadi ćemo da se molimo. I krećemo da otvaramo danas srpske škole. Da brinemo svojoj deci. Ne da nam deca budu gladijatori. Da li je moguće sad u ovo vreme? Pa kako nije moguće? Kako nije moguće? A ko to treba da pokrene? Pa treba da pokrene neka elita koja postoji u Crnoj Gori. Evo možemo mi sad da pokrenemo. Ljudi u Crnoj Gori, otvorite srpske škole, povežite se 2, 3, nek svako brine o svom detetu, o svojoj porodici. Izborite se za neki, ja mislim da u crnogorskom pravosuđu postoji neko zakonodavstvo da može deca se vaspitavaju kod kuća, na kraju godine da polažu vanredno. Imaš online američke škole koje su akreditovane. Treba da brineš o svom detetu. Muškarci treba da omoguće svojim ženama da budu majke. Pa koliko danas srpskih žena u Crnoj Gori? Koliko danas udatih Srpkinja? Ne mora da radi. Za platu 8 sati u firmi. Koliko? Koliko ti danas imaš u Crnoj Gori Srba koji svojim ženama mogu da omoguće da kući budu majke, da ima neko da im pomogne oko dece, da ne budu mučenice, da ne oboljevaju od Hašimota. Koliko imaš takih muškaraca u Crnoj Gori? Prvo, oni nisu za to zainteresovani. Znači, ti imaš problem, to je problem moralne prirode. Nije problem što će oni da uzmu crkve. Problem je što ti uzima dušu. A oni dušu odavno uzimaju. Oduzet će crkve. Brate, nemoj da mi ubijaš, nemoj mene da ubijaš. Mi ćemo napravimo novu crkvu. Mi možemo se molimo na livadi, možemo ko mene kući. Nego daj da otvaramo škole, daj da stvaramo, da podižemo natalitet, da se osposobljamo za život u prirodi. Znaš ti koliko imaš zemlje u Crnoj Gori koja je neobrađena? Pa svaki Srbin u Crnoj Gori može da otvori turističku agenciju i da vodi ljude, pa Crna Gora je jedna od najlepših geoloških lokacija i najlepših prirodnih lepota na svetu. Svaki Srbin može da bude turistički vodič. To njih ne interesuje. Će da sedi u kancelariji. Nije Milo zaposlio moga sina. Pa šta treba da zapošljava Srbe koji ga pljuju? Zapošljava, brate, one koji su njemu lojalni, koji će za njega da glasaju. Ti psuješ Mila Đukanovića i tražiš da ti on zaposli sina. Jevo, čoveče. Otvori na internetu, brate, imaš za 15 evra da otvoriš web sajt, kupiš domen, nađeš klinca, ti napravi web sajt, brate, i reklamiraš se, da tužici dolaze da gledaju, bre, Crnu Goru, bre. Pa svake godine kanjon Kolorada dođe da vidi preko 4 miliona turista. A Crna Gora ima 10 puta lepši kanjon od kanjona Kolorada. Tamo dođe, u Crnu Goru dođe par hiljada ljudi da vidi. Eto ti biznis, brate, samo da vodiš ljude na kanjon Tare. Razumeš, a ljudi to neće, razumeš. Ljudi hoće da žive kao Evropljani i kukaju da im je posle kriv Milo, kriv im je ovaj, kriv im je onaj. Pa nije ti drugi kriv, prijatelj, nego si ti kriv zato što ništa ne radiš u svom životu. Zato što si lenjivac. I posle kriv neko drugi. Kriv je Vatikan. Ja ne osuđujem ništa Vatikan. Vatikan radi svoj posao. Hoće da se širi, hoće da vlada svetom. Neko oni rade svoj posao, brate. Daj mi da radimo naš posao, bato, i niko nam ništa neće moći. A ne možeš ti to da objasniš ljudima koji su lenji, koji su intelektualno lenji. Uvijek je neko drugi kriv. Mi ćemo da mitingujemo. Samo vi mitingujete. Dok vi mitingujete, mi ćemo da radimo. Oni rade posao, bato. Oni rade posao, a mi mitingujemo. A mi treba da radimo Božji posao. Porodica, stvaranje dobrih ljudi. Zašto Crna Gora propada? Zašto Kosovo propada? Zašto Makedonija propada? Albanija, Bosna i Hercegovina, Krajina, Dalmacija. Zašto propada? Slavonija. Zašto je propala Mađarska, Rumunija, Bugarska? Zašto? Zato što mi nismo radili svoj posao koji nam je Bog dao. Ali mi možemo da budemo prva generacija koja će nešto tu da preduzme. Ali kome ti da pričaš? To je ko kad ti pričaš ljudima koji su bolesni da treba da koriguje navike. Daj vrema da lupaš gluposti, bre, Miroljubi. Odem bre kod lekara, uzem tabletu i doviđenja, prijatno. Pi tabletu. To ti je ko kad voziš kola i prokuva ti motor i upali se crvena lampica. I ti otkačiš lampicu i nastaviš da voziš. To ti je ovo. Ti živiš nezdravo, boli te glava, mesto da počneš zdravo da živiš, da prestane te boli, ti popiješ tabletu, prestane bol, a bol ti je crvena lampica koju ti je Bog dao da te upozori da nezdravo živiš, ti popiješ tabletu, nestane bol i ti nastaviš nezdravo da živiš, nastaviš da guslaš, voziš svoj auto. I šta će da bude? Samo si jedan dan skjokaš. Voziš auto gde je prokuvao motor, nastaviš da voziš i upropastiš motor, bata. Ovde upropastiš mozak. I sad ljudima kad pričaš o moralnim stvarima, pa lakše je osuđivati Mila Đukanovića i Vatikan i neko peti je kriv.
Nisu oni ništa krivi, Milo Đukanović, čovjek pragmatičan, hoće ostati na vlasti, nema ništa protiv ni Amfilohija, ni bilo koga, brate. Brate, neko drugi je rekao da to mora se završi, kraj priče, ako će ostati na vlasti, to su pravila igre, brate. To ti je ko onaj policajac što održava gej paradu. On mora da hrani svoje dete. Znaš kad moj Čiča u Beogradu pričao sa kesom, onaj penzioner drži kesu sa kilo leba i priđe tamo nekom policajcu što drža ono tamo u svoj vojna, ona oprema policijska za razbijanje demonstracije i kao onaj penzioner kaže onom policajcu: a je li bre što ti održavaš ovu gej paradu, kako te bre nije sramota? A ovaj kaže, moram da hranim dete, moram detetu hleba da dam. Evo ja ću da ti dam lebac, dajem mu kesu sa kilo leba. Ne možeš ti sa kesom kilo leba, onaj policajac mora da hrani dete, razumeš? Održava gej paradu, nema on svoj privatan biznis. Tako i ovde, ako hoćeš da ostaneš na vlasti, brate, ovo su pravila igre. Nećeš, pali, brate, ima drugi koji hoće. Tamo Cetinju ih ima, onih crnogorskih ustaša koliko hoće, nego Slavko Perović, tamo ne znam kako zove, Jevrem Brković, onaj. Brate, ima i koliko hoće, nećeš ti. Briši, brate. Kraj priče, tako i dileri droge. Šta kaže diler droge? Ti mu kažeš, pa što prodaješ drogu deci? Pa brate, ako ja ne prodajem, prodavaće neko drugi. Bolje da uzem lovu, nego da uzme neko drugi. To ti je filozofija savremenog demokrate. To je legalno u svetu, ako nećeš ti ima ko hoće. Doviđenja pritom. Ne zijati se, ide brate, živi na selo. Živi svoj život. Što kaže Zoran Đinđić, kome je do morala, nek ide u crkvu. Da li postoji klinička smrt?